Zdravo svima, dragi moji, dobrodošli još jedan moj novi video. Danas ćemo pričati o autoškoli. Prva stvar koju treba da znate kod autoškole jeste da na nastavi dok vam traje nastava, dok vas instruktor upućuje o propisima, o pravilima saobraćaja i tako dalje, kako ćete lakše savladati to gradivo. Biće vam mnogo lakše ako budete slušali šta vaš instruktor ili instruktorka priča i mnogo će vam biti lakše ako se udubite u priču i kada dođete kući radite testove. Tako da na prvom mjestu zaobiđite testove, a slušajte šta vam predavač ili ta osoba predaje i zapisujte glavne stvari i bitne stvari koje će otprilike biti na testovima. Uvijek će vam reći instruktori, to jest ti predavači, šta će otprilike biti na testu. Zatim, bar u mojoj autoškoli u kojoj sam ja išla, bilo je 40 časova predavanja i zatim ide test. Pa 40 časova instrukcije o vožnji, pa onda polaganje vožnje. Tako da ja sam test položila iz drugog, zato što sam veliki tremaroš i bila sam sigurna u sebe, ali jednostavno trema me je zaokupirala, tako da sam prvi put pala, drugi put sam položila. I morate da znate kada budete polagali da će nekome pasti samo znakovi, da će nekome pasti samo slike, a nekome će pasti samo teorije, tako da i nije najčešće do vas. Tako da treba da znate isto da se lepo pripremite pre no što počne test i da taj dan pre test jednostavno sebe umirite, da budete svesni da vi to možete, da to nije ništa strašno, iako postoje mnogo ljudi koji su jednostavno tremaroši kao što sam ja. Tako da što se tiče polaganja testova, sve je do vas. Kako ste vi psihički spremni, da li ste smirena osoba, da li ste uznemireni, da li ste tremaroš, da li ste učili, što je najbitnija stavka, jer ako ste naučili sve, nema potrebe da se bojite, ako ste sigurni u sebe, to će biti mnogo lakše. I moja preporuka jeste da kada ste već upisali tu autoškolu, da je shvatite kao nešto što će jednostavno doneti dobro vama. I što pre to shvatite, to će vam biti lakše kroz vreme, kako za polaganje testa, tako i za vožnju. Zatim, isto bitna stavka jeste da pitate. Kada ste na nastavi, sve što vam nije jasno, da li je to raskrsnica, da li je to pitanje o znakovima, o raskrsnici kao što rekoh već, o autoputevima, o motornim vozilima, šta god da vam je na umu, nemojte da budete sramežljivi i da zadržavate ta pitanja, pa neka postiću ja kad dođem kući da vidim preko interneta, jer mnogo lakše kada vam predavač iznese i objasni, mnogo lakše će vam biti nego da vi sve to posle tražite, jer će vam to izgledati i zvučati kao neka definicija. Tako da mnogo će vam biti lakše ako se oslobodite i opet kažem, ako ste sramežljivi, bukvalno shvatite to kao da je to nešto što ste vi, to jest jeste tako, što ste vi isfinansirali, što će vam pomoći da vi bolje vozite sutra. Sve što vam nije jasno, pitajte predavača, jer bit će vam mnogo lakše sutra i setit ćete se njegovih ili njenih reči. Zatim, htjela sam da napomenem što se tiče vožnje. Ja, lično moje iskustvo, kada sam prvi put sela u auto, moja instruktorka je bila, nije bio instruktor, ja sam rekla mojoj instruktorki, ja ne znam ništa. To prvo da se zna. Prva stvar koju vas pita instruktor ili instruktorka vožnje jeste da li znate da vozite. Da li vozite? Budite iskreni. Zašto? Zato što
instruktori će vidjeti da li vi znate da vozite ili ne znate. Ja sam rekla da ne znam, ja bukvalno nisam znala na auto ni da upalim, a kamoli menjač, prva, druga, to mi je bilo cirkus. Tako da, i to vam je isto dobro da odmah kažete, iznesete da li znate ili ne znate da vozite. Sada, što se tiče vožnje, malo je drugačije to nego kada polažete test, to jest taj ispit za vožnju, zato što ne zavisi samo od vas. Šta ne zavisi od vas? Ne zavise uslovi u kojima polažete, da li je to pijačan dan, da li je to, da li će neko dete da istrči, da li će neki čovjek namerno da vas zaobilazi ili će tu da vam bude pun kontejner, kako se zove onaj veliki kamion, ili neki kamion ispred vas, pa namerno će neko da razumete, jer kad vide da je policajac u auto i vaš instruktor i vi, namerno će vas sputavati zato što su takvi ljudi, takvi smo mi Srbi, ali tako? Tako da i to zavisi od instruktora, kakav je instruktor koji sedi pored vas u toku polaganja, da li će vas zamajavati, da li će biti opušten, jer vi ćete biti pod tenzijom i kad vam kaže da krenete, vi nećete znati ili ni da upalite auto ili ćete normalno krenuti i normalno neka će budala da vas spreči i vi ste tu pali. Tako da, isto što se tiče policajaca, jao bože, ima ih raznih, stvarno, bit će tu onih koji su, moram da kažem tako, ako me gleda neka mlađa publika, izvinjavam se, nadrkani. Biće nadrkanih policajaca, bit će opuštenih ljudi koji jednostavno nemaju taj kompleks, koji su super, koji vam pričaju opušteno kao i da nije na polaganju, jer jednostavno oni znaju svoj posao i pustit će vas da se i vi opustite i da vozite, jer su jednostavno takve prirode, pa će biti i oni koji će pričati sa instruktorom i tako dalje i tako dalje. Sada, najčešće se pitate kako to ide kada se polaže što se tiče smjernica, na primjer, zaboravila sam kako se zove, to imate listu, na primjer Lupić, sada imate 15 stanica, nazvaću ih tako, 10 različitih mesta gde vozite, kao poligone, ne znam ja kako se to zove. I sad, kažemo, na primjer, broj 6. Vi prolazite kroz semafor, pa levo, pa desno, tako dalje. I sad, vama instruktor će malo dok ste vi na vožnji da vam unese onako malo tu... Biće malo strog da bi vi zapamtili neke smjernice, ali vi uopšte ne morate to da pamtite. Zašto? Zato što kada budete polagali, instruktor koji je pored vas će vam reći čim pođete. Znači, ne znam, naziv, zaboravila sam, eto još stavim mozak, do semafora pa ideš desno, kroz tu i tu ulicu, ovo ono, i tebi će bude sada kao ko je to biše broj na listi koje smo obrađivali instruktor i ja, i nemate potrebe, znači nema potrebe za uzbuđivanjem, zato što kada budete seli tog dana u auto na polaganju, instruktor ili instruktorka koja sedi pored vas reći će kreni leva, prva ulica levo, prva ulica desno. Cake koje treba da znate kada polažete jeste da policajci uglavnom vole malo i da vas, ajde reći ću, zezaju, tako da može da se desi da je desno jednosmerna ulica, a vi treba da skrenete levo i one će vidjeti da li vi obraćate pažnju na to, da li ste upućeni, da li razmišljate u toku saobraćaja, pa će vam reći prva desno. I vi pogledate znak i kažete prva desno je jednosmerna, znači tu ne idete. I on će, kao da, to je mala caka, razumete, da ste skrenuli prva desno, on bi vas oborio, jer je to kardinalna greška. Znači idete prva levo. Kad god vam gledate znakove, gledajte ispred sebe, gde vozite, gledajte pešake. Uvek imajte u vidu gde su pešaci, jer vrlo moguće da će neko da vam izleti, kao što je meni na samom kraju polaganja, sve sam lepo izvozila, meni je 3 devojčice su mi izletele, bukvalno mi je bila jedna kardinalna greška i tu sam pala.
Tako da gledajte pešake, gledajte ljude koji se kreću, čak i tamo gdje nije pešački prelaz, gledajte i dalje. Zatim semafori, znakovi, sve to imate u vidu. Znači, možda vam kaže prva ulica desno ili do kraja ulice pa levo, a pre toga ima još jedno levo skretanje. Nemojte da skrenete levo, nego ako je rekao saobraćajac ili instruktor do kraja ulice pa levo. Znači ne skrenete vi tu levo, nego idete do kraja pa levo. Znači ne prva levo, nego do kraja ulice pa levo. To su neke cake koje treba da znate kada budete polagali. Sad, čekanje. Kada budete polagali, vjerovatno ćete čekati i moj vam je savjet da kada budete polagali, bit će oni koji su već polagali pre vas i koji su pali i bit će neki policajac koji je njih oborio ili instruktor koji je njih oborio i doći će i reći će vama jao, taj je strašan, taj je ovakav, taj je onakav. To nikako nemojte da slušate jer nije svakom isto. To morate da zapamtite da nije svakom isto. Ja kada sam polagala, mene jedna devojka došla i rekla, polagala je 3-4 puta vožnju. Mene je bio tada prvi put, on je došao, jao, taj policajac, on je užasan, on mrzi kao devojke, ovo ono, čovjek nije ni pogledao mene ovako, sve super, stvarno je bilo ekstra sve, ali sam ja uprskala prvi put jer sam trebala i sad sam bila pod stresom i nisam položila. I zatim morate da jednostavno da se opustite, da zamislite u svojoj glavi da nema nikog u autu i da slušate samo glas prva levo, gledajte znakov ispred, kao da ste sami, samo slušajte glas što vam se kaže i gledajte u retrovizore. Ukoliko vi pogledate levo i desno, a policajac ne gleda jer ga baš briga, a niste krenuli glavu, a vi ste pogledali, on će pisati tamo negativan bod. Ukrenite malo glavu kada budete gledali u retrovizor ili gore da vidite, jer jednostavno oni su tako, oni su bezobrazni i pisat će vam za džabe negativan poen. Tako da ukrenite samo malo glavu kad budete gledali i to je to. Sad, isto što je bitno kada budete položili. Sada, kad budete polagali, bit će malo konfuzno zato što možda imate dizel i benzinac kada budete polagali i dođe vam sad neki instruktor koga niste vidjeli ili policajac i pita vas šta ste vozili. Vi morate da znate to, da jednostavno kažete ja sam benzinac ili sam dizel. Znači ja sam vozila dizel i vozim to, a ja nisam vežbala na benzincu. On može da kaže ajmo u benzinac, da sedamo da idemo na polaganje. Vi možete da birate, to ne može niko da vam kaže da ne može da se bira. To morate odmah da znate. I kad budete položili, ako ste kupili auto pre toga ili ste vozili ili ako niste, a dobili ste auto suprotan od onog što ste vozili. Naprimjer, ja sam imala taj problem jer sam vozila na polaganju i vežbala sam i obožavam dizel automobile. Zašto? Zato što se ne gase i zato što su mnogo lakši nego benzinac. Nego benzinac po meni. Ja sam kupila, to jest mama mi je kupila auto, kupila mi je Škodu i ja kad sam sela u Škodu, Škoda je benzinac, to bukvalno ovako pipnem ono i da gas, a milimetar sklonim ono se ugasi. Zato ja volim lepo dizel, jer dizel kada sklonite nogu sa kvačilo, on i dalje radi, ne gasi se. Tako da vežbajte malo kad budete položili tamo gdje nema mnogo naroda, vežbajte start i kretanje. Znači, vežbajte to, najviše treba da vežbate, meni je bilo samo problem da krenem, ništa drugo, znači to i uzbrdicu. To sam zaboravila da vam kažem kada polažete što se tiče autoškole, kako sam ja kad sam vozila, kako meni moja instruktorka pokazala. Za uzbrdo. Ubacite u prvu, puštate polako kvačilo, da osjetite kao da prede auto. Kada pustite malo kvačilo i kada krene auto, tad date gas. Znači kvačilo, prva i polako. I stavite
Ima i ona fora s ručnom, ali tu nisam vežbala, tako da ne znam. Znači, lakše vam je prva na pola kvačilo, znači polako puštanje kvačila i kada pustite kvačilo, auto kreće. I uvek stavite nogu da vam bude između gasa i kočnice, da vi vidite ukoliko ima neko iza, ukoliko vi krenete nazad, pali ste. Tako da to je automatski udarac auta iza vas. Tu su neke male cake koje sam ja bar naučila, koje bih podelila sa vama, jednostavno da znate te neke stvari. I najvažnija stvar koju treba da znate jeste da oni jednostavno moraju da uzmu pare. Tako da oborili vas ili nekog drugog, bio taj neko da zna bolje da vozi od vas, a vi ste pali, vi ste položili, on je pao, znajte da jednostavno morao da bude tog dana crna ovca, jer od 7 kandidata ne može da prođe svih 7. Tako da to isto treba da imate u svojoj glavi i nikako da ne posustanete, jer čim dođe sledeće polaganje imajte pozitivne misli i jednostavno vi morate to da završite kad tad. To bi bilo to, dragi moji. Nadam se da vam se svidao ovaj video, nadam se da je bio bar malo koristan. Ukoliko imate neko pitanje, napišite mi dole u komentar, ja se nadam da sam vam bila od koristi bar malo. Pozdrav, vidimo se u sledećem videu.